Opasno. Crveni 39, plavi 30. Popravljate se. Opasno. Evo prilike da se pomerite još 4 poena ako budete znali tačan odgovor u našoj specijalnoj muzičkoj rundi. Molim aplauz. Dobar ritam. Jer nam u studio, pravo sa Kube, dolazi Cezar Garcia. Izvoli, Cezare. Mogla bih ja da tročim reči i da te predstavljam, ali najbolje je da se predstaviš sam. Da čujemo. De Alto Cedro voy para Macaney, de voy para Mayarí. De Alto Cedro voy para Macaney, llego a Cueto voy para Mayarí. Ajmo korak. El cariño que te tengo no lo puedo negar. Se me sale la babita, no puedo evitar. Bravo! Oh. Bravo za Cezara! On bi mogao da peva, da nastavi. Ali, pevaće još Cezar u našoj specijalnoj muzičkoj rundi. Cezare, ti si se predstavio vokalom, ali moram da kažem da pored toga što si fantastičan muzičar, radiš na tome da postaneš i šta? Glumac. Da, glumac. Kako ide? Je li vežbaš? Ide dalje. Ja sam na put, dobio sam neki uloga, replika. Bravo, možda može Oki da ti pomogne i Nele. Hoćemo li ga zvati u složnu braću? Moramo. Evo. Moramo. Kod nas ćeš da igraš u našoj seriji Složna braća. Mi te zovemo. I ja ti garantujem. Treba nam jedan dobar Kubanac. Bio. Cezare, pripremi se. Dakle, Cezar će otpevati našu poznatu pesmu. Ako je prepoznate, prvi se javite, date tačan odgovor, osvojite pomenuta 4 poena. Da čujemo Cezara. Izvoli. Mo danzo, mo dese lepo, neno neno, nemo nero na. Tu se lepo, tu se lepo. Javio se Nele da čujemo. Raduje. Da čujemo ime pesme. Duše od čokolade. Ajmo zajedno. Prozore su od marmelade. Bravo. Tamo svako radi ono šta hoće. Tamo raste svako voće. U svetu postoji jedno carstvo. U njemu caruje drugarstvo. Bravo za Cezara. Caruje drugarstvo. A sad, pitanje za 4 poena. Kako se zove pesma? To, tako. Ne. Da čujemo. Ne. Na svetu postoji jedno carstvo. Nije. Dobro. I peva... Moment, izvođač je. I peva Branko Kockica. Odlično, Nele, sad si dao Okiju poene. A što? Zato što Jer se zove... pesma zove... Pa se... Nije ne carstvo i drug. Ko je to znao, Bojan? Zove se Carstvo i drugarstvo. Ali propozicije su takve da vi dobijate Ko je poene. znao da se ovo zove balo? Idemo! Ali smo ih namukli da otpevaju pesmu. Divno I ste onda otpevali. pitanje za 4 poena. Divno ste otpevali. Da vidimo tabelu. Ovo nije pošteno, ljudi. Pa sve, cijeli život ja to znam, na svetu ima jedno carstvo. I sad vi meni